danas ćemo loviti sa domaćim karabinom Zastava 2.4 kalibar. Neko ovi strani plaćenici bit će uspeha. Dobro što ide onaj traktor. Pirš, bele košulje, ne ideš nikad. Ništa, bato, volum 2. Volum 2, krećemo opet. A do pojačanom sastavu. Pojačan, imamo 3 metka. Ortakne, ovdje si nervozan. Imamo 3 metka i 2 zeta. To je to. To je to. Ajde,
E, možda se pišu poruke. Možda. Kad se pišu poruke, od uvek nešto izađe. Izađe kako je da. Zazvite. Vidite. Čini mi se da je sam. Ne vidim što je sam, ali... Ko ima najbolji oko? Mali cashback. Nema veze, dobar ima vetar, neće biti.
80 metara. Prepuni. Zatrči vam. Dole si ga dobio, čekaj, pašti. Oda ga je visoko dobio. Namesti se ti. Pa bi sam ga i kresno. Čim stane pucu? Evo čekaj. Čim stane? Evo, sad može. Preko njega. Stani, sad ću. Čekaj, pusti. Evo gusto je. Gađe vrh leđa. Samo to odpustim, ne bađemo ovako.
čekaj, odšta, puj, staj. Samo čekaj, spopreći. Čekaj, pa se stane sad pred ovo. Ne znam, ne možemo večeras ništa raditi. Ne. Ujutro skjera. Ruke iza. Evo da trčeš, si voćnjak, pusti kjerove da uvati. Neće ova kjerova voditi. Da pica. Neće ova kjerova voditi. Neće ova kjerova voditi. Ha, možda još. Da, šta? A neka ga do ujutro, da imamo šta. Ne, do ujutro sigurno, moje predlog je, možda čak i Johnny da dođe. Sam ujutro da sede na ćošak voćnjak. Ma neće on izaći. Ovaj nije tako jako povođen. Ne, izaće ovo 100%. Ma kada, do ujutru? Kaki? Do ujutru, nema šanse da će ostati da leži. Ne, ostaće sad da se odmori tipa do 12 i ustaće šetaću. Nije on tako jako povođen. Vidite što njega boli posle, nema šanse da će krenuti. On će tu ujutru kad bi... Dođemo ja i laki ujutru, ti se ako već žuriš. Ujutru kad bi došli tu, gde sad lego, tu ćemo ga raditi. Sinošnjeg lova na srndaća, piršom na novosadskom terenu. Grlo je pogođeno sa 2-4-3 karabinom. Daj, ovdje slikaš ulaznu ranu. Ulazna rana. Izlazna rana. I već nas je vatao mrak sinoć, pa smo odlučili da nastavimo potragu danas popodne, da se divljač smiri, da ne uznemiravamo. Došli smo sa lovačkim psima i sa našim strelcem, ako bude potrebe se dopuca, ali srndać je bio u redu ovog voćnjaka, našli smo ga. Opuca, pogodak je bio malo višlji, odneo je nekih 300-400 metara od mesta gde smo ga pucali. Tu je očigledno lego i tu smo ga danas pronašli. Trofej je lep, srndaće starosti 7-8 godina. Ja strelcu čestitam i ovaj hvala, put. Hvala, tako još jednom, naravno se sledeći put biti. Bitno je da je potraga završena uspešno i da nije bilo, da divljač nije ostala ranjena u terenu, a ovo se dešava sve to love.